i ovog jutra? Snažan si. Da li si vežbao? Evo ga lisac Max, zdravo. Pažljivo, Beri. Zgazio si na Maxovu jazbinu i sada ti se noga zaglavila u rupi. Maxe, možeš li da pomogneš Beriju da izvuče nogu? Vuci, vuci! Ne ide ovako. U pravu si, Maxe, moramo da kopamo. Biće lakše ako uzmemo lopatu. Evo, ovo može da ti pomogne. Tako, uspeo si. Bravo, Maxe. Tužan si što ti je kuća uništena. Ne brini, popravit ćemo je. Beri, da li bi pomogao Maxu da napraviš možda i lepši dom? Prvo, morate da nakupite neke grane. To će biti dovoljno. Onda, bit će vam potreban neki alat. Evo čekiće, Beri. Odličan je za postavljanje grana u zemlju. One će biti zid od tvoje kuće. Gde si pošao, Maxe? Da doneseš neke lakše grane. Dobra ideja. One će biti savršene za krov tvoje kuće. Gotova je. Kako ti se dopada tvoja nova kuća, Maxe? Da li želiš da radiš još neke vežbe, Beri? Imam nešto što ti je baš potrebno kako bi prestao da skačeš svuda. Prostirku za vežbanje. Imam jednu i za tebe, Maxe. Tako ćete obojica moći da vežbate istovremeno. Pravljenje stvari od gline je tako zabavno. Vidimo se uskoro, drugari. Barila, znak Kako napraviti ljubavi. slona Berija? Da biste napravili slona Berija, potrebna vam je siva glina, komad roze i komad bele gline, pomalo od crvene i crne, kao i plastična spatula za sečenje. Podelite sivu glinu na 6 delova i od njih napravite loptice. Spljoštite 4 loptice. Vrhovima prstiju razvucite najveću lopticu i od nje napravite telo. Stavite drugi manji deo na telo i od njega napravite Berijevu glavu. 2 dela stavite sa svake strane glave i tako napravite uši. Oblikujte malo deblju kobasicu, podelite je na 4 dela i napravite mu noge. Malo ih spljoštite. Napravite još jednu kobasicu koja je tanja sa jedne strane i postavite rep. Deblji kraj iskoristite za surlu. Jednu veoma tanku belu kobasicu isecite na 4 dela i napravite mu sandale. Od 2 male bele i male crne kuglice napravite vrhovima prstiju beonjače i zenice za Berija. Stavite 2 roze dela u obliku diska na njegove uši. Uzmite 2 manja roze za obraze i stavite crveni disk kao da mu jezik viri iz usta. Sada je Beri gotov.